Druga sezona, 4. epizoda. Hej, ovo je moj video. Svi ste vidjeli našu novu naciju? E pa, možda i nećete vidjeti, zato možda spava. I... Izvinite što nisam ovo snimio prije, ali... Evo nam Maze. Maza nam je imala borbu sa drugom. Ne, tako imat. Da. Ne smije se tako imat. Maza! Ćao ljudi, mene ste vidjeli u prvom videu. Na našem prvom videu na kanalu. Simba! Ja, Simba smo se udebljali. Baš smo se udebljali. Aha. Maza ili Simba su se borili sa bijelom macom. Ne znam što. Zato što su nam neprijatelji. Neprijatelji? Kako znaš? Ne pitaj me, okej? U redu. Pokušajte li, sad je 18:09. Svima je, znate kako. Ana Simbe. Ana Simbe. Ida na vas? Evo, pala sam na Evo ovo. Simbe. Evo nam Simbe. Idemo za malo da prošetamo. Da, pa ćemo se onda vratiti. Da, neću se popiti. Pa hajmo da, sada malo prohodamo. Okej, hajmo Simba. A ne, Maza. Nisam vidio. A Simba ide... Eto, kreće se. Bravo Simba. Okej, hajmo sada. Znači, druge mace, ako vi hoćete još mali mačića, subscribe-ite se i lajkujte video. Sjećate se naše prve epizode. Aha. A sa naše druge epizode odmah ponavljaju. Znate li kakav je mrak? Nismo dugo snimali. Nismo... Trebao sam se malo odmoriti od YouTube-a i vratio sam se. Da. Kako je slatka. Sada iskreno kažem ljudi, Maza, kao što sam rekao na početku, Maza se borila sa onom bijelom, Macom i kravicom. sa Mazom kravicom. Ili je Simba, ne znam, nije ja. Sad ne znam hoće li se ona vratiti opet ili ne. A mislim, evo šta će se loše desiti, jel tako ljudi? Što je Simba? Okej, je. Je zima. Okej, ajmo. Prosto ljudi. Vidite, znate da je mrak, ljudi. Ajmo gore sad. Izvinite. Sam podrignuo. Meni se čini da čujem avijan, ali ga ne vidim. Okej, ajmo. Čekaj. Ema? Kako smo imali maca? Je? Gdje je Simba? Da sam bacila sjetla. Ili da spava, zato što je mrak sada. Dobre. Dobro. Pa ljudi, ako vi hoćete još, molim mačića, jako sam već, lajkujte i subscribe-ite se i napravit ću još mali mačića. Dobro. Evo nam našeg novog auta. Vi se pitate gdje nam je stari. To je moj crni BMW. Majka mi je ga uzela. Dakle, od sada vozimo se s ovim. A tako je ma. Vem da se tu. Može. Oj. Ovo ste nam vozi sa malacom. Ljudi, hajde da se vidimo za nekoliko... Ne znam. Nekoliko minuta. Samo se nećemo. 3 minute kasnije. Bilo je već 3 minute. Samo. Ne prepala sam, to snijel.
Не треба, щоб ти плачеш. Що то було? Ми залежно чого, не змуштай. А кстати, чи може? Не сиди. Маза, не можеш. Чуч, я за стору чула. Вибачте. Просто я давно не запал. Слушай, Мац. Ой! Просто я давно не запал. А це какая зима. Що то було? Іди, ти видно, що чули? Малим. Okej, oprosti, moramo prvo večerat. Pa ćemo se možda opet vratiti, ali tako? Да, ja ćemo se Maza, u 5. epizodi, vidimo se u 5. epizodi. dakle završimo ovdje epizodu sad. Vidimo se. Emre Davor. Ovo je 4. epizoda. Ovo je, vidimo se u 5.